Ali pre svega toga, dakle, pričamo danas o velikom spremanju. Zoran Ilić je gost Asada Rada. I odakle da počnemo? U stvari, osnovno pitanje, ima li spremanje duše bez velikog spremanja društva? Spremanje društva je teža stvar, nekako ide sporije. A spremanje društva ne može da postoji bez spremanja sebe, pre svega. To znači da moramo da pođemo od sebe. I za početak bi bilo dobro da izvučemo onaj klin koji je prošli put Kesić spomenuo. Znači da malo nešto izvadimo iz zdravog razuma, iz zdravog mozga, da bismo mogli da počnemo da mislimo i da konačno se setimo da se malo pozabavimo i dušom. Izgleda smo zaboravili na dušu. Bavimo se telom, ali se i telo slabo, iako je to naš hram, ne koristi mnogo dobro, ne obraćamo mu veliku pažnju, trujemo ga raznim otrovima. Tako da bavljanje dušom je neophodno i nekako su nam, duša nam je čista, ali su nam misli prljave. I da bismo mogli da sređujemo dušu, potrebno je da malo očistimo misli. To, tako kad mi pričamo, izgleda tako jednostavno i u stvari više govorimo o tome nego šta o tome gotovo ništa i ne činimo, bar tako izgleda da smo nešto stalno u mestu. Ono što mene zanima, kada smo prestali time da se bavimo kao društvo i kao pojedinci? Je lakše gomilati te probleme, lakše ne vaditi taj klin iz mozga nego ga držati jer je tako jednostavnije? I kako je... Kako smo uopšte došli u situaciju da smo, kako da kažem, društveno podobni, da ne mislimo o sebi i na sebe, da smo prestali da mislimo svojom glavom, kako se to kaže, da se smejemo, da budemo ljudi koji pre svega žive neki svoj život. Kad se to dogodilo? Ili je to od uvek ovde? Pa izgleda da nije ni počelo da se menja. Nekako... Malo razmišljamo o tome, ne bavimo se time. Duša nam je, podrazumeva se da imamo i da je to naše najveće blago i ne bavimo se našom psihom, ne bavimo se onim što je u svim porama života, u svim oblastima života. Na kraju krajeva, podrazumeva se da smo dovoljno pametni, kad je Bog delio pamet, svima je podelio ravnomerno, ali sreće nekako nemamo i za to nam je krivo društvo. Tako da, kada bi se društvo promenilo, onda bi nama bilo bolje. A u stvari, proces je obrnut. Recimo, postoji nešto što zove plava zona. To je zona Madagaskar, Okinawa, nekoliko drugih zemalja u kojima postoje stogodišnjaci koji žive više od 100 godina i dugo su se pitali ljudi šta je to što njih odlikuje, šta je to što oni imaju, a mi nemamo. I u stvari je stvar obrnuta. Mi imamo ono što oni nemaju. A to je da smo preopterećeni svim i svačim, da radimo previše, da se malo odmaramo. Postoji nešto što se zovu žrtve koje rade preko 60 sati nedeljno, hroši žrtve, i koje ne stižu čak ni svoje rođene roditelje da posete jer puno rade, tako da biraju glumce, to se dešava u Japanu, koji odlaze i umjesto njih posećuju bolesne i stare roditelje. Znači, toliko smo preopterećeni da ne stižemo da se bavimo sobom i jedina stvar koju treba uraditi kada brod tone je da se rasteretimo velikih tereta. A to je dobar početak da uradimo nešto što je rasterećenje, na primjer, skinuti nešto sa desktopa, skinuti nešto iz podruma, izbaciti nešto iz ormana. 75% stvari koje imamo po ormanima ne koristimo uopšte. A zašto nam je ipak nekako najjednostavnije da se otarasimo pamćenja i sećanja? I zašto uvek idemo u tom pravcu? Zašto nekako kao da sebi amputiramo sve ono što dušu inače čini, pa smo u momentu, u trenutku, živimo u tom sadašnjem datom životu i okolnostima u kojima smo se našli? I zašto uopšte u svemu vidimo i
čini mi se, i problem i sve ćemo prevideti taj problem i opasnost i to neko meni nešto čini. Kad se to zašto smo tu? I kad je taj moment da kaže čovek neću, sad je veliko spremanje duše, kako počne veliko spremanje duše i šta prvo da uradimo da dušu, da izbacimo iz duše, šta ne valja? Mi svake godine, otprilike u ovo vreme, pravimo neke odluke da ćemo nešto menjati u životu, da ćemo praviti promene. Prestaću da pušim, smršaću nekoliko kilograma i tako dalje. Međutim, sve to neka vrsta moranja. I to je kulturološko pomeranje da ono što nismo uradili prošle godine prebacimo, evo sad ćemo na početku godine da krenemo to da radimo. Motivi za tako nešto su vrlo slabi. Obično kada se u Srbiji kaže moraš ili moram, reaguje se i na to. Trebalo bi da nešto stvarno želimo, ali i da budemo svesni da to podrazumeva i neku vrstu bola i da moramo da živimo sa bolom da bismo nešto postigli. Ukoliko razmišljamo i samo želimo nešto, to se neće desiti. Jednostavno moramo da malo i osetimo šta smo spremni da žrtvujemo da bismo nešto postigli. Jesmo spremni da žrtvujemo? Pa nismo. Mnogo nam je život težak i mi u stvari se trudimo da pobegnemo u neke trivialnosti, u neku površnost, da gledamo realitije i da se na taj način odmaramo od teškog života. Tako da vrednostni sistem nam je prilično narušen zbog toga što se bavimo trivialnim stvarima da se malo odmorimo od ove težine života. Moram da vas pitam i negde za kraj, a to mi je jako važno kad smo već pričamo o toj duši. Često čujemo ili kažemo, pa više sad nisam sigurna, ali ja znam sigurno da to često kažem, prodao je dušu đavolu. Dobro, šta to znači? Šta kaže psihijatar? Prodati dušu đavolu je metafora koja govori o tome da nam je strašno stalo do nečega za života i da nemamo doživlje i da mi to možemo. I zbog toga smo spremni da nemoralno žrtvujemo da posle života đavo uzme našu dušu, ali da za uzvrat mi dobijemo slavu, moć, vlast, šta god, i da nema te vrednosti koje ne bismo žrtvovali da to postignemo. To rade samo oni koji nisu dovoljno, koji nemaju vere u sebe i koji nisu dovoljno sposobni, odnosno koji su stalno sa manjkom samopouzdanja. To znači ako hodamo po klizavom terenu i imamo doživljaj da ćemo da padnemo jer nemamo veru u sebe, tada prodajemo dušu đavolu. Na različitim nivoima to izgleda različito. Ako recimo vlast uzmemo, mnogi bi prodali dušu đavolu da bi ostali na vlasti. To znači da su spremni da žrtvuju ne svoje, nego nešto tuđe, da bi opstali i da bi bili na vlasti. S druge strane, narod je prinuđen, neka vrsta reketa đavola, da pristaju na sve zbog toga što nisu u stanju da se suprostave i onda žive jednim prilično tužnim načinom života zato što smo postali, recimo, dužničko ropstvo, banaka i tako dalje. Znači, spremni smo da bi lagodno živeli, da se zadužujemo, da bismo trenutno se rasteretili neprijatnosti i da bismo uživali bar trenutno. Pošto je to jako teško i gotovo nemoguće da se stalno uživa, onda mi pristajemo na bilo šta, samo da danemo dušom i da se za trenutak osjetimo dobro. Zorane, hvala vam što ste došli u emisiju Sada rada. Hvala vam što ste baš danas došli u emisiju Sada rada. I hvala vam naravno što ste nam bar nešto pričali o duši. Sigurna sam da ćemo mnogo što naučiti. Danas je inače dan smeha, jel? Jeste, danas je svetski dan smeha. Onda ćemo se smejati svemu onome što se dešavalo od početka ove godine. Sedite još malo.